izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. A da li odmor moramo po svaku cenu da provedemo van glavnog grada ili nam Beograd nudi mogućnost zbog kojih ćemo poželjeti da ostanemo, otkriće nam naša naredna gošća. Sa nama je danas u studiju Jelena Stanković, PR iz Turističke organizacije Beograd. Jelena, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i bolje vas našla. Baš mi je drago da sam danas vaš gost. I nama je drago što ste danas sa nama i što ćete nam, onako možda i meni i Aleksandru, otkriti neke... Možda nešto novo, zanimljivo što nismo znali o Beogradu. Pa, zato što ja se uvek iznenadim kada doznam da Beograđani, neću reći najmanje znaju o Beogradu, ali nekako podrazumevaju naš grad. I negde nisu baš najupućeni u to šta sve mogu u Beogradu da rade, da obiđu, da vide. Tako da drago mi je da možda danas možemo da im približimo šta je to ponuda Beograda koja nije aktualna samo za turiste, već i za naše sugrađane. Tako, a i da kažemo nekim ljudima iz drugih delova Srbije, a možda nas gledaju i stranci, pa i njima malo onako da dočaramo. Šta je zapravo sve to zanimljivo u Beogradu, da. Koje su to destinacije koje neko može da krenemo od toga ko, na primjer, nema sredstava da ove godine sebi priredi neko letovanje van zemlje i van grada? Šta je ono što može da radi u Beogradu za vreme odmora? Pa, letnji meseci su nekako sinonim za more i za planiranje odmora koje ima veze sa morskim destinacijama. Mi zato volimo da kažemo da i Beograd ima svoje more. Iako ga nema, ali tu je Ada, Ciganlija, tu su naše reke, tu su obale koje vrlo daju taj dojam morske destinacije. I, na primjer, ako se uputite u Zemun, na primer, čak imate taj utisak da ste na nekoj morskoj destinaciji. Tako je zaista na brojnim nekim tačkama duž obale naših reka. U pitanju su dve internacionalne reke i veliki broj turista nam zapravo i na taj način i dolazi, pa zato imamo i velike kruzere koji u centru grada se zaustavljaju i dovoze veliki broj turista koji obilaze naš grad tokom svog proputovanja kroz Evropu. Dakle, puno toga što Beograd nudi tokom cele godine, budući da je u pitanju celogodišnja turistička destinacija, ali nekako leti najviše turista ima, jer se najviše ljudi odlučuju na putovanje baš leti. Iako je Beograd poznat po tome što je destinacija za kraći gradski odmor, to znači vikend putovanje ili produženi vikend, ali naravno poslednjih godina se priča puno i o tom poslovnom turizmu, pa tako imamo turiste tokom radne nedelje koji dolaze različitim povodima u Beograd. Takođe tu su i segmenti ponude za čitave porodice, budući da postoje sadržaje koji su namenjeni turistima sa decom. Naravno, tu su i mlađe generacije, a kada govorimo o strukturi turista, zaista sa velikim zadovoljstvom mogu da kažem da imamo gosti iz svih krajeva sveta. Kada pogledamo malo statističke podatke, uz činjenicu da već poslednjih 10 godina, ako ne i više, Beograd beleži konstantan porast broja turista. To možemo da primetimo ako prošetamo samo ulicom. Bukvalno, možemo jako lako da to vidimo. Čuju se gotovo svi strani jezici. Evo, prema poslednjim podacima kojima raspolažemo, a koji se odnose na mesec april, pa to povećanje je već sada nekih 10% u odnosu na isti period u prošloj godini. A struktura je takva da, recimo, među najbrojnijim gostima su gosti iz Turske, Rusije, Nemačke, zatim zemalja našeg okruženja, naravno, Hrvatske, Crne Gore, Slovenije. Ali mi se čini da se nekako i turisti iz Kine nekako nam se vraćaju. Jako ste dobro zapazili, turiste iz Kine samo za prvih 4 meseca oko 20.000 posetilo Beograd i to i broj je naravno u tendenciji rasta, tek nas čeka veliki broj turista tokom narednih meseci. Mogu da kažem da nas sve više posećuju gosti iz Grčke, zatim iz Italije, drugih evropskih zemalja, ali i Sjedinjenih Američkih Država, budući da postoji direktan let iz Njujorka i Čikaga za Beograd. Zaista su u pitanju gosti iz svih krajeva sveta. Šta ih zanima u Beogradu? Pa zaista pregršt stvari. Sad sam to htjela kažem, na društvenim mrežama često vidimo od ljudi koji dolaze iz inostranstva da pričaju o nekim našim znamenitostima, kulturnim dobrima, a mi možda nismo toliko svesni šta sve imamo ovde u Beogradu,
koji su to najlepši spomenici za posetiti, koji su to najlepši parkovi, gde treba otići da vidimo nešto lepo i čujemo i o istoriji našeg grada i da uživamo. Pa upravo i posao Turističke organizacije Beograda da istakne i ispromoviše sve to što su važni, bitni, atraktivni sadržaj kada je u pitanju kulturna ponuda i događaj, manifestacije, ali i spomenici kulture i mnogo toga još što u Beogradu treba videti. Ali ne zaboravimo da su i naši sugrađani, zapravo Beograđani, najveći promoteri Beograda, kao i svi oni koji dođu i posete Beograd, pa zato imamo taj pregršt fotografija koje završi na društvenim mrežama. Imamo i mi instagramična mesta po centru Beograda. Evo prvo koje mi pada na pamet je onaj čuveni plato kod spomenika Pobednik, koje je jedno od najposećenijih mesta, jedno od najlepših vidikovaca u našem gradu. Pogotovo u zalazak sunca. Tu je za prve poljubce i veritbe najpoznatije mesto, mogu slobodno tako da kažem. Upravo tako. Beograd je jedan od retkih gradova, retka evropska metropola koja zapravo propagira taj slobodan ulaz u neke od najvažnijih lokaliteta. Beogradska tvrđava je jedna od najstarijih fortifikacija u Evropi. Jedna od najvećih, možemo reći, muzej na otvorenom sa jako velikim i važnim sadržajima koji se na prostoru tvrđave nalaze. Beogradsku tvrđavu poseti onoliko turista koliko ih ukupno ima u Beogradu. Naravno, uže jezgro grada, Knez Mihajlova ulica sa svim znamenitostima i divnim zdanjima koja krase uži centar grada. Skadarlija je uvek, naravno, jedna od top 5 stvari koje u Beogradu treba posetiti, zato što na specifičan način govori o nekoj našoj tradiciji, kulturi i daje tu posebnu atmosferu, jer tu toplinu našeg naroda pruži. Ono što kažu svi koji u Beograd i Srbiju dođu, šta je to što ostavi najsnažniji utisak? Upravo ljudi, atmosfera, energija našeg grada. Dobra hrana. Dobra hrana, naravno. Da ne izostavimo noćni provod. To je nekako što se uvek čuje. Kakva je ponuda što se noćnog provoda tiče? Znate kako, Beograd nije popularan samo po noćnom provodu. U pitanju je jedna, ja zaista želim da skrenem pažnju, jedna šira slika. Mi volimo da se družimo i to je ne samo noćni provod, to je i dnevni provod. To je, ono kako se sada popularno kaže, i matine i te neki popodnevni izlazak, korzo, šetnja. I to je ono što privlači ljude. Taj predivni ambijent u kom smo svi napolju, družimo se, upoznajemo se. Turisti su oduševljeni kako mi reagujemo na sva pitanja turista. To su naravno i naše kolege u infocentru koji daju odgovore, ali turisti vole i da postave pitanje onda kada su u potrazi možda za nekom lokacijom ili objašnjenjem. Beograđani vrlo rado daju instrukcije, upućuju turiste na određena mesta i to je ta toplina, kako ste lepo rekli, što pravi veliku razliku. Zatim, posle centra grada, ja bih volela da skrenem pažnju i na brojne druge lokacije koje su zaista zanimljive turistima, ali i Beograđanima. Najbolji način da se Beograd upozna jeste kroz turističke ture. Svi smo uočili poslednjih nedelja taj atraktivni otvoreni autobus koji je jedan od načina da se možda... Naša novinarka se uključila uživo sa te fantastične vožnje i zavideli smo je prilično. Možda, evo, prvom sledećem prilikom i vi budete gosti na toj turi. Zašto da ne? Možda da napravimo... Da i mi malo izađemo iz studija. Tako je, zašto da ne? I nakon živom slikom da pokažemo vašim gledalcima šta se to sve može videti i o čemu se zapravo može čuti, budući da svako na oglasu dobije slušalice i mogućnost da odabere jezik na kom želi da sluša o tome gde prolazi autobus i koje se sve zdanje mogu videti, šta one predstavljaju. Može se čuti puno o istoriji našeg naroda i u pitanju je jedna divna panoramska vožnja tokom koje si puno fotografija, prelepih napravi. Kada smo kod turističkih tura, evo, počela je i sezona, naravno, krstarenja našim rekama. Mi smo prošle subote organizovali Beogradski karneval brodova kako bismo skrenuli pažnju upravo
ni na tu mogućnost, tako da, eto, još jedan od načina da se upozna i vidi Beograd iz jedne potpuno drugačije perspektive. Tu su i specijalizovane šetajuće ture sa našim profesionalnim vodičima, a možda bi bilo zanimljivo da kažem vašim gledaocima da i svake subote mogu da obiđu i dvorski kompleks na Dedinju i upoznaju se i sa tim zdanjima, budući da je Beograd jedini grad u čijoj kraljevskoj palati zapravo i dalje živi kraljevska porodica i neretko pozdravi turiste koji odu i obiđu ova zdanja. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru, na svim informacijama koje ste dali meni, Aleksandru i svim gledalcima kraj malih ekrana. I verujem da smo zapravo sada pozvali mnoge ljude da posete sva ova divna mesta koje smo sada pomenuli u razgovoru. Ako je Beograd zanimljiv turistima, zaista može biti zanimljiv i Beograđanima. Oni koji su možda navikli na sadržaje koje nudi uži centar grada, tu su naravno i ona divna izletišta Grocka, Surčin, Bojčinska šuma, Avala, Kosmaj i pregršt divnih lokacija koje se mogu obići u okolini Beograda. Pa zašto da ne? Eto jednog predloga za možda neke od narednih vikenda. Tako je, za jedan izlog. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Moj dan,